Goga Rašović i Skadarski paša. Skadarski paša je pokušavao i činio sve kako bi ubio čuvenog srpskog junaka Gogu Rašovića, koji je u stara vremena branio srpski narod od Turaka u Skadru. Jednog dana paša se dosetio prljave ideje da potajno ponudi pare i darove nekome da ubije Gogu. I gle Gogin prijatelj i kum, Zef Ćegu, on se prihvatio nečasnog posla da ubije Gogu. Do tada su Zef i Goga bili veliki prijatelji. Goga se od Zefa nadao samo dobru i ni na kraj pameti mu nije bilo da bi ovaj mogao nešto loše da uradi. Jedne večeri Zef je došao u Goginu kuću. Bio je naoružan kao i inače, a Goga ga je ljubazno dočekao i seli su pored vatre da se ispričaju. Zef je počeo da priča kako je u njihovom kraju mirno, kako Turci ne prave probleme i da nema potrebe za brigom. A kada mu je Goga spomenuo da je čuo da mu Turci iz potaje spremaju ubistvo, Zef je zaćutao kao zaliven. To je Gogi bilo čudno, ali nastavili su razgovor dok je plamen još goreo, a onda, kada se vatra skoro ugasila, legli su da spavaju i Zef je ostao da prenoći u Goginoj kući. Oko ponoći Zef se pridigao, kubura mu je bila tu, a onda je izvadio nož da ubije Gogu, ali mu je nož ispao. Šta je to, Zefe? Šta se to čuje? Zef je iz kubure pucao i ranio Gogu i pobegao, a Gogina braća su krenula za njim kako bi osvetili svog brata. Sutradan su Gogina braća pronašla Zefa u jednoj šumi, ali ga nisu ubili, već su ga vezanog doveli pred ranjenog Gogu. Zašto si me izdao, Zefe, i napravio sebi ovakvu sramotu? Podmitio me turski paša sa velikim novcem, pa mi se pamet preokrenula, eto šta bi! Poklanjam ti život! Idi i kaži paši da mu je Goga poručio da ja neću podmićivati kukavice mitom i parama da bi došao do Turaka, nego ću otvoreno i muški ući u grad Skadar i likvidirati Turčina kojeg hoću. I zaista, posle nekog vremena, kad je zalečio ranu, Goga je uskočio u grad Skadar i likvidirao pašinog brata na sramotu svih Turaka u Skadru.